Carpe diem, šta ne može biti. Taj sam papirić našao u svojoj tašni. Saznaću uskoro. Tražim ovo lice već duže vreme. Gde li se sakrilo? To je pitanje koje me muči. Ostavlja tragove. Koga to on uznemirava na teritoriji Golben? Trebalo bi da saznam i da otkrijem. To je ono što me muči. Saznaću. Repetitor. Tačno. Zato sada pođi. Idi do repetitora. Čeka ti iznenađenje. Šta li me to čeka? Još jedna zagone. Mora da je on. Još jedan novi trag.
da na teritoriju Golben pravi probleme. Ostavio je trag. Zato moram brzo da krenem. Vreme ne sme da čeka. Jer koje vreme čeka, to vreme nije dobro. Zato moram da požurim. I što pre da ga nađem. Zato moram da krenem. Otvori me. Ima neka šala. Igra može, da. Otvori me. Kakav je ovo znak? Šta li on znači? Moraću to da proverim. Neko je ovo zatvorio. Sva sreće pa imam nož. On će mi pomoći. Ja. Ah. Ovo se prilično lako otvara. Dobar stari nož. Nikad ne izlazi iz mode. Šta je ovo?
Možda je neka poruka. Da li mi vidim još nešto unutra? Samo da vidim šta je ovo. Šta li može biti? Poprilično dugačak papir. Sigurno nešto tajno. Šta je ovo? Ovo je neka karta. Šta je ovo? Aha. Halo? Detektive, detektive. Ha, ha. Brzo si stigao. Jesam. Pogledaj papir. Papir. Šta vidiš? Nešto što liči na kartu. Crno ti označava Značava opasno. Istraži crveno. Dovoljno si lukav i pametan da shvatiš. Znači, ja se nalazim ovdje. A crveni, samo da vidim to malo bolje, označavaju lokacije gdje se nešto nalazi, što treba da me zainteresuje. Ovdje fali nešto. Liči mi da je neka moguća poruka i ovdje upitnik, običan kvadratić sa crvenim X. Znači ja se ovdje nalazim, pa vidi se, logično je, video sam repetitor. Idemo prvo ovdje. Prvo ćemo istražiti ovo. Ovo je najbliže i ovo me najviše interesuje šta je. A i to mi je usputno i blizu. Idemo ovdje.
Da. Detektive, detektive, ha, ha. Reši mi zakonet. Šta je ono što ne možemo zaustaviti? Vrijeme. Tačno. Pogledaj malo bolje u kutiju. Šta je ovo? Bomba. Bomba. Imaš dovoljno vremena da rešiš problem ispred sebe. Tik tak, vreme ide, teče kao reka. Mene si našao. Sanjatica stara. A šta ću da uradim? Šta je meni? Saberi se. Možeš ti to. Da li je crvena ili je plava? Crve... Deset. Gdje je eksplozija?
tašna mi se upropastila. Ništa nije eksplodiralo. Šta je? Šta je ovo? Mene! Halo? Što je neki bezobrazan. Postavi mi bombu. Postavi mi bombu. Stavlja mi zagonetke. Postavi mi bombu. Igra se sa mnom. Ne zna on sa kime se igra. Sve mi to liči na nešto već poznato. Šta je to? Idemo na drugu X. Možda će ono da nam pruži određene odgovore na postavljena pitanja. Ko ovo radi? I zašto radi? Idem na drugu X. Ne vredi. Naprava nije učinila svoje. Možda će mi iznenaditi nešto drugo. Moram da krenem. Da je negdje blizu. Po karti i sam sudeći mogu da kažem da je prilično blizu. Ovdje? Pa sigurno nema ni koliko bi to bilo. Pa ima neki. Koliko? 10 metara. Možda i manje. Nisam siguran. Ali me ovi prazni interesuju. Šta je uopšte? Šta je to zagonetno i tajno što me vuče dalje da nastavim put? Ovaj zimski put. Idemo. Blizu smo, nema šta.
Šta je ono? Neko leži. Jedna mu je cipela. Dosta šale. Ovo je čovjek. Idi dalje, detektive. Šta je ovo? Detektive. Ha, ha. Smešno? Meni ništa nije smešno. On je čovjek. Ovo je obična lutka. Koga ti? Pa li me čuješ? Meni da prekine tako. Lutka neku tajnu krije, 100%. Zagoneten si. Naći ću te ja, nije mi to problem. Našao sam mnoge. Mora da ima neko nešto da krije. Kriješ, beli kriješ. Sad ćemo da vidimo džepove. Ništa u prednji. Ćemo drugi prednji. Ništa. Sad ćemo da vidimo zadnje džepove. Džepovi su bitni. Ništa prazno. Что с этим?
papirić. Šta piš? Tabula? Rasa. Tabula rasa. To je nešto na latinskom. Šta li može biti? Tabula je tabla. Rasa? Rasa kao crna, bela, ne. Tabula rasa, da. Neispisana tablica, ali vidim da je isečeno iz nečega. Ovaj papir mi deluje vrlo sumnjivo. Pa da, čekaj, moram da proverim džep. Pa da. Aha. Zagonetka polako dolazi. Aha. Evo ga. Poklapa se. Falit će nam samo još jedno. Šta je ovo? Ostala mi je samo još jedna lokacija. To je ova. Ovdje mi deluje da su kao neka drva. Izgleda kao krompir. Haha. Idemo ovdje. Zato bolje odmah da krenem. Vreme prolazi. Moram brzo da stignem. Tamo. Put. Do. Krećemo kroz gusto granje. Probijem. I da stignem. Ko zna šta me čeka tamo. Da je tu negdje blizu. Šta je ono? Nešto mi u daljini. Deluje mi da vidim. Moram to da proverim. Sigurno je u karti. Ništa drugo. Krenimo napred. Nemam ni druge. Thank you.
Halo? Detektive, ha-ha, reši mi zagonetku. Svuda je prisutno, ali ga ne vidimo. Bog. Ti vladamo umom u ovoj mašti. Magla te okružuje. Naš veliko čovjek nije tu. Otvaramo vrata na... Udus! Ovaj simbol mi je poznat. Od nekuda. Ja čuvam blago. A ljudi mene čuvaju. Deluje mi kao neka zagonetka. Bravo. Seti se ključa i sve će ti se pokazati. Moram da otkrijem šta je ovo i kuda ovo vodi. Moj zadatak je vrlo jasan. Moram da pronađem ko ovo radi i zašto ovo radi. Izađi. Znam da si tu. Sigurno. Moram nazad u kancelariju da otkrijem šta je ovo. Ti što se kriješ, pronaći ću te uskoro.